Srđane, pre svega čestitke na sjajno odigranom prvom poluvremenu. Ajde kratko utisci pa ćemo posle o povredi. Pa dobro, generalno dobro smo jako ušli u utakmicu, znali smo šta nas očekuje protiv Švajcarske, kad igrali smo pre mjesec dana. I dosta puta smo se sretali s njima, tako da znamo taj sistem koji oni igraju i mislim da smo odgovorili na njihovu čvrstinu i agresivnost dobro. Imali smo i mi prilike i oni mogli je dodati na jednu i drugu stranu, ali mislim da je pravedan ovaj remi. Da li imaš utisak da je ta naša zadnja linija nekako stekla rutinu? Kogod da upadne na upražnjeno mesto, da se znaju zahtevi i da se znaju pozicije? Pa dobro, generalno da, znamo se jako dobro, to i međusobno i ko šta može da donese i koje imamo vrline i mane, tako da znamo se jako dobro i mislim da to dobro funkcioniše. Maler u vrlo nezgodnom trenutku, šta se desilo sa kolenom? Pa dobio sam udarac od Embola, mislim dao sam pas i dve sekunde posle mi udario po stajnoj, tako da koleno mi je prošetalo i vidjet ćemo na magnetu sutra. Stojić je lepo ušao posle tebe, lepo ušao u utakmicu i odigrao odlično drugo poluvreme. Pa naravno, mi imamo odlične igrače, ja sam to rekao, nevažno ko igra, uvek je motiv da se igra za Srbiju, tako da eto, Stojić je pokazao i kakav je igrač i kakav je momak i da možemo da računamo na njega u svakom trenutku. Leskovac, Danska, prilika da se napadne drugo mesto. Pa daćemo sve od sebe, naravno, da pobjedimo Dansku, da im se revanširamo za poraz pre dva mjeseca kad smo igrali u septembru. Tako da imamo dobre prilike i sve ćemo dati od sebe, naravno, da budemo drugi i da idemo dalje. Hvala puno i čestitke još jednom. Hvala vama.